hvala. Moj komentar utakmice, pa srećna sam što sve više dobijem veću minutažu, to mi stvarno mnogo znači, vidi se da tom minutažom vidi se i moj napredak i moj trud, tako da sam vrlo zadovoljna mojim učinkom na utakmici. Teže na klupi ili kada si na terenu? Pa podjednako je teško zato što ih vodim, tu sam na klupi, nerviramo se sve zajedno, tako da to ne može da se proceni gde je teže. Dobro, večeras ste odradile sjajan posao. Hvala i nadam se da ćemo tako i da nastavimo. Bitno je da smo mi ovu utakmicu dobile, pa sad šta dalje bude, bit će.